Pozdrav ljudi, evo nas opet u našem survival svjetlo multiplayer, ovo je četvrta epizoda i reci nam što ćemo danas raditi, Quantox? Danas ćemo pripitomiti konje. Da. Odro. Pošto nemamo ništa jabuka, pa ćemo morati početi raditi. A da, jabuke nam trebaju. Jesus. Evo prvo pokažemo gdje su ti konji. Okej. Ajde, gdje su? Tu. Kao što vidite, evo, ide Shrekova banda. Ide Shrek. Shrek! Nešto je počelo snajperist. da server buga ili to meni nešto laga? Da, i meni isto malo počeo da lagam. A dobro, nije da sad snimamo, ne znam, u 6 sati, ne, mi snimamo 11. To navečer, dečki. Kao što vidite, ovdje ima 2, 3, znači sve Ide skupa Shrek, ide Shrek. 5. Gdje je Shrek? Shrekova banda, to nije Shrek, to ti je njegova banda. Znači ovako, ovdje ima sve skupa 5 konji. I ako stisnete tab, vidjet ćete ih malo više od 5. Vidi, puno ga ih. Dobro, ja se ne brojim. Čekaj, ako ja baš... Šta radiš? A idemo nabaviti jabuke. Da, morali biti nabaviti. Jabučike, Ja već imam jednu, tako da... mislim da bi bilo onak... Da bi već mogli početi, ali ja bi rađe sa što začekao dan. Ja ne znam otkud meni toliko novca. To valjda što sam inao. Paziš rekao... Nisam imao Shrek. Mislim da bih morali početi zvati Creeper jer ovo već Shrek je više onak. Ma Shrek zabavno. Shrek. Shreknut ćemo. Vidi snajperista, vidi ga. Ima 2 snajperista, bežite. 3! Ne, neću se igrati. 4, ne. Ajmo djeca. Umri. Dod G. Ako ovo je snajperista, ovaj Shrek, kako se onda zove zombi? To ti je... Đura! Sused Đura. Đura. Došao po... Ne, Đura je... U stvari, ne, to je Došao po Đura, šećera. Došao po šećera, nema ga. Ja. Došao Đura po šećer, ali ga nema. Ajde nabavimo applese. Imam jedan. Evo sad će dan. Super Mario, jej. Kako dugo nisam bio na Wii U. Nintendo. Za minet. Imamo učit komentare. Komentare ovo je učit. Evo, mislim da je ovo Mujo. Ne, to je Haso! Di si care, spavat. Ako želite IP servera, bit će u deskripciji. Da. Evo Đura, nemam cukora, nemam šećer, Đuro, umrećeš, sakri se Đuro. Nemam šećer, šta me? Đuro! Nemam šećer, smiri se, alo. Nemam šećera. Bolane, alo, daj. Đuro. Đuro ne može da shvati da nema. Umrijeću, gladan sam. Pa jedi. Šta da jedemo? Znaš kaj ja bi isto. Nemam ništa, prazan frižider. Evo imamo 2 jabuke. Ma da. Sad. Ne, ide mali. Ne, to je... Susjedov sin. Čekaj, ne. To je Mateo, to je Nori Mateo. Susjedov sin. A dečki ima probleme hiperaktivanje, pa zato. Imam 3 helta. Jao, daj mi hrane, ne. Umro. Ne, to će biti Marko, to je Marko. To je sin od susjeda Đure, Marko. Marko... Pozdravite Marko. Koji te parko. Dobar si, jako si da. Daj hrane, nemam hrane, ali gladan sam. 3 srca. Odi tu do mene. Daj hrane. Daj si staviti doljavno da se nam vidi skin, jer mislim da nećemo se... Opa.
Ti si, zaboravio sam na sekundu da imam onaj, Pa di si? tu, preko njima. Na sekundu sam zaboravio da imam onaj realistično kretanje i onak, ja počnem hoditi onak, trese se Minecraft, šta je? Evo ti 2 stek. 2. Ma, puno. Treba mi ko mi se healthy regen... mislim da će... to dosta je. Gledaj za čekaj kov da se- konji ne ide. Kaj ti ja moram dati ili kaj? Mislim da ga trebaš sa pšenicom. A evo ide. Ili ne ide? Ne, treba pšenica, ja ti kažem. Da, ja mislim. Evo tu je jedna odmah. Mislim da se s jabukom samo pare. Ni to ne mislim, mislim da s jabukom rastu. Ne, sjenom rastu. Rastu sjenom, a s jabukom ih možeš pariti. Evo imam ovaj gled. O ne! Ovaj tu je gol. Oprosti mi Haso što sam gledao. Jao, pa šta si radio, a da se obuci. Di si, ajde konju. Dođi. Kako se vole da se kupaju. Znaš kaj, meni čini mi se da mi... Oj, tamo je jedan konj, tamo Mislim je da je jedan. taj slijep. I meni se isto tak čini. Tamo ovaj jedan da nije u moru. Bući, hodi van. Ako ovo neće radit, mislim da ćemo morati ti kupiti slime bole da napravimo ono rok. Čekaj, ja ću ga izgurat van. Ajde, Ja ću- nemoj, dođi van. Evo. Ma ovi konji ne idu na ništa. Pa čekaj, ide. Ili ne ideš, kamo što čekaj, idem ga tako što duže. Ideš ti. Ajde, odo ja u shop da vidim ako ima. Ne znam za vas ljudi ako ste znali, mislim vjerojatno jeste, ali ja nisam znao, znači ovak dok sam bio, da se zapravo može napraviti sjedlo. Sad svi neki mislite, šta je, pa to ko to ne zna, pa ima ljudi koji to ne znaju, vjerojatno ima puno ljudi koji to ne znaju. Zato me nemojte odmah pljuvati u komentarima. Pljuj. Evo ga. Koliko košta slime ball, ako uopće može se... Ne, kupit ću ovaj. Ono uže. Samo 150. Kupit ću ih 5. Pero, kako ide danas? I kupit ću 3 sjedla. Ne, 2 sjedla kupi, za sad. ajde kupit Vjeruješ? ću. Kaj? Ne, nas ga 4, pa... Ne, dosta, to sve Joj, ću uvijek uzeti. zaboravim kako se ovaj zove. Kako se zoveš, dečko, joj. Igor je izrasao, ovo. Sad je veliki dečko. Veliki. Velik si dečko, Igore, samo puno piješ. Igor, sunce ti tu je. Isuse, ja imam toliko stvari ovak, v inventory onak... Odaja home. Ne! Pa da ih užetom odvedemo kući. Napravio si gdje će bit... Pa čekaj. Oh, ne. Pšenica, čekaj, znaš kada idemo napravimo... Ne, nave još to delo. Dođi. Nemoj da se bojiš. Čekaj, idemo prvo napravimo ovu kavez za njih. Dođi. Ja imam toliko drveta da to strašno zagledat. Evo. Sad će od ovog sve napraviti stik, štap. Evo, 20. Sad bi trebao, znači, jedan... Ovo nije pametno raditi. Gdje je? Pravit ću, nema veze. Imamo to. A, sjever lava. Evo da je. Gdje ćemo imati konje? A konji će bit... Gdje će bit konji? Pošto ja već imam, ja ću imati ove ovce i kokoši. Ja ću imat konje. Jel može? Ja, da. Mislio sam da bi ovo ti sve, tu di si, daj sveži ga za nešto. Evo tu. Daj makni si ovo u kuću si stavi. Čekaj, samo malo poslije ću. Evo na, za tebe. Makni to sve odmah, tu će biti konji. Da, ovo će tako. Evo samo malo odaja po konja. Tako, mislim da će mi ovo biti dosta. Kad kažem konj, to mi je tako nekak uvredljiva riječ. Da, onak, Idem ja po Konju. konja. konju, bolje onak govoriti horse. Smir onak, nije uvrijedljivo, jer onak, bit konja.
Šta radiš bre? Daj makni sve to. Evo. Odemo na rekoh. To je tvoje, mislim da se ovo jahati. No, Da ne- sorry, nisam te htio udariti, tako sam te Neće. udario. Vidi ga. Šta luduješ? Šta je? Vidi ga. Čovječe. Smiri se dečko, šta je bilo? A, to je dok klikam 10 klik, idemo. Nemoj da ga mučiš. Patrik, vidiš što mu radim? Nemoj da ga to učiš. Čekaj ovak. Čekaj, budi miran, konjiću. Čekaj, Šalio sam se. Evo, ubio sam ti crafting table. Hehe. Dao ti crafting table na sredinu kuće. Pa kaj radi ovaj? Jel me ne voliš? Evo ga, zavolio me. Pa ko tebe ipak voli, aj to reci. Evo, jesam. Vidi ga, kako je lijep. Ja ću ga pustit. Vaklica mora. Ja ga neću vezat. Pa, normalno. Šta si ti misli da će ovdje tu biti? Evo vidi ga! Vidi ti dječko malo. Makni se. I to. Prosti što sam ti pobrao. Ovo sam ja reper. Mhm. Hehehe. Reper Aj taka da mi brzo se da plaća. taj. Evo imam, jabuku ne Drži- treba mislim, ne, sad, padaj, moramo što ih rekao. parit, Ja da. Njamo svi iz ovoga pegastoga nekega, kak će već, crno-bijeli. Crno-bijeli svijet. O, crno-bijeli svijet. svijet. Da li ne znam. Nija. Evo to ti je, to bude, pa se šta reći Šarenko, to me Ajde da ih spasimo iz mora. to bude, ko bu to bude, čekaj neko dobro ime onak, da nije neko seljačko, ali da je onak, kako će se ti zvati dječko, ti ćeš biti, šta ćeš ti biti, ti ćeš biti, šta ćeš ti biti, perca, ne. Ajde konju, Ne znam nijako nemoj kako da će se... se moji konji zvati. Aj Ovo će uči, biti- šta je? Vidi ga. Znaš kak ti dam jabuku možda, ne. Kak ti dam jabuku, hoćeš me odmah zavoljeti ili ćeš i dalje biti ovak glup? Dođi, Ajde. nemoj da beži, dođi ovdje. Još, ajde zavoli me. O, dobar si konj, nemoj sad me bacit dolje. Ajde. A zavoli me, pa ti si dobar dečko. Ma gam... Dobro. A šta si tako naivan, pa ja sam ti dobar. Daću ti jabuke, daću ti ženu, decu, sve ću ti dati. Sam budi dobar. O, pristan. Evo, rekao sam da ću mu dati ženu i odmah on pristane. Ajde, dođite konjići. Upati si Ima ih više od 5 konjića. sad ne znam koja ova vrsta konja, mislim da je onaj brzer imaš konja onak koji ima već, koji su spore, ali jako onak visoko, mislim, ovo je onaj koji visoko skače. Znaš, ja ću sve konja vezat kod tebe. Ti imaš konji šatle, kak se ne! Sad ako si ti konji pametan, ti ćeš ovo preskočit da te ne moram vući unutra. Op! Pa normalno, pa ja tebi mogu na kuć doći s ovim konjom. Perca! Ti buš perca. Perica. Perica, a ovo se zove Pero. Pa Pero je... Ne, ja već vidi, imaš ti pravo. Ja ti mogu... Ovo ti je konj parkurist, vidi ga. Vidi ga, na kuću sam ti došao gore. Dođite. Vidi sam, Patrik. Šta je? Quantox, vidi di sam. Šta radiš? Opa. Tu ti je parkour, men.
Opa, sad se nemoj ozlijediti, molim te, nemoj se Ne, ozlijediti. pokluže, pa di si konju. Pa Evo šta ga, radiš ovdje, pa dođi ovdje, nemoj. Evo, unutra su. Patrik, vada sam ne pojao, ne, vada mi on konj nije pojao jednu jabuku, sad bi ih mogli pariti. Ovaj ne želi, onda te neću niti uzeti Koje? sobom. Bye. Koji? Ovaj tam konj. Znaš kada uzeti sedlo dolje da ih možemo voziti, koji neće? Sad ćeš ti meni da ideš. Ajmo! Ide, Daj, nemam hrane. Ajde. Tebe ne voli, znači Skočite preko, da. Daj, unutra. Oh shit, pukla guma. Ajde. Ajde, to te ja Dođi. pitan, to su. Čekaj, ide sad još jedan, ajmo ti. Ajmo. Opa, dečku. Ajde, skoči preko. Ma nemoj sad jest, vid ga. To, dobar ti dečko, sad dole skoči, ajde skole. Ali ne na drugu stranu, tu skoči, alo. Dobar ti dečko, samo puno piješ. Isuse, ima ih previše. Evo ti na uže, na. Imaš jabuku. Jebi ga nemam. Ja, ne moramo, jednu jabuku bi trebali kad sparimo. Ja već imam jednu, tak da... Znaš šta, mislim da je ovaj već video dugo. Isus, ovaj video već dugo traje, mislim da bi morali završiti ovu epizodu. Ma da, Ništa ljudi... ova epizoda će završiti. Uspjeli smo ih sve pripitomiti, tak da. Ništa ljudi, vidimo se u drugom videu, šerajte, lajkajte što god, komentirajte, samo nemojte me popljuvati i gotovo, bye! Bye.